Tuga, ekipa paparaco lova posetila je gornji šepak, rodno mesto učesnice zadruge Dalile Dragojević, gde svi meštani neprekidno prate svoju komšinicu i sva dešavanja u realiti o Kombru i Balkan. Dalilin komšija stao je pred kamere Pinka i priznao kako oni gledaju na Dalilu i njenu vezu sa Filipom Carem. Desila se nova ljubav između Cara i Dalile, dobri su, dobri su. Uveliko se priča da je to ljubav velika na pomolu, da postoji mogućnost da Car dođe ovde da živi. Tako se priča po komšiluku, kaže komšija, koji se potom osvrnuo na neprijatnosti koje ovih dana doživljava Dalilin otac Huso Mujić. Kako je ispričao pred kamerama zbog pretnji koje dobija, bio je prinuđen da se skloni iz porodične kuće, te sada navodno spava u kući svoje ćerke bivšeg zeta Dejana Dragovića. Bilo je problema u gornjem šepku. Zvao je taj Feto za tu prodavnicu. Huso trenutno spava u kući Dalilino i policija ga zvala na informativni razgovor jer je ovaj Feto pretio da će gubiti pištoljem. Ispriča komše koji očekuje da se nakon Dejanovog izlaska zadruge Mujići raskosureju sa njim. Huso čeka da se Dejan pojavi po pitanju stvari, po pitanju svega. Još uvijek su u dobrim, korektnim odnosima. Ljudi se vole i po 50 godina, sad se nova ljubav desila i to je to.